Policija u Beogradu u koordinisanoj akciji pronašla preksinoć 136 ilegalnih migranata koji su sprovedeni u prihvatni centar u Preševu. Tokom redovne akcije koja je sprovedena na teritoriji Beograda, juče su ih pronašli i još 39 i oni su prebačeni u prihvatne centre. Akcija je sprovedena u više objekata za pružanje usluga smeštaja, kao i na lokacijama na kojima se ilegalni migranti okupljaju. U MUP-u kažu da će im u prihvatnim centrima biti obezbeđeno poštovanje svih prava, medicinska zaštita, ishrana i adekvatan smeštaj. Koliko migranata prolazi balkanskom rutom u doba korone? Kojim su sve opasnostima izloženi ti ljudi, prinuđeni da napuste svoja ognjišta? Na koliko empatije i humanosti nailaze na ovim prostorima? I gde im je bezbednost najugroženija? To pitamo Vladimira Cucića, komesara za izbeglice, i Nikolu Kovačevića, pravnika. I oni su gosti Uranka. Gospodo, dobro jutro. Dobro jutro. Koliko ih prolazi sada kroz Srbiju? Pa evo, kad pomenuste koronu, samo u prošle godine kroz prihvatne centre prošlo nekih 86.000 ljudi. Prošloga meseca, recimo, je 12.000 prolazaka bilo. Tako da ova godina, po svim nekim parametrima, bi trebala da bude tu negde između 80 i 100 hiljada ljudi koji će proći kroz Srbiju. Normalno mi pažljivo gledamo na dešavanje u Afganistanu i u Srednjoj Aziji, što može jako da, verovatno će se jako odraziti, ali to je negde neki kraj ove godine i početak sledeće godine, kad će slika biti bitno drugačija. Evo, čuli ste za akciju MUP-a, 136 migranata je na teritoriji Srbije nelegalno boravilo. Šta čini njihov boravak u Srbiji legalnim? Šta oni trebaju da imaju od papira, dokumenata? Pa kada govorimo o Srbiji, generalno registraciji stranaca, u najširem mogućem smislu imigranata, treba uvek da pokušamo da težimo da što više među tim ljudima vidimo ko je ko. To je teško i retko da koja zemlja to može da uradi, ali kada govorimo generalno o ljudima koji ovde borave u jednoj vrsti iregularnog statusa, to je da im nisu potpali ni pod zakon azilom ni pod zakon strancima, govorimo o situaciji koju ne možemo, po meni, tek tako da stavimo tu etiketu ilegalni migranti. Jer ja pretpostavljam da u Beogradu su lišeni slobode i Alžirci, i Sirici, i Pakistanci, i Afganistanci, da među tim ljudima postoje različiti ljudi koji su iz različitih razloga napustili svoje zemlje poreklo. Ako ste već danas iz Afganistana, što je komesar Cucić primetio, vrlo verovatno je da ste u potrebi za međunarodnom zaštitom, ako ste iz Sirije, određenih delova Iraka. Tako da mislim da je najvažnije to da se ti ljudi, da, ubace u sistem, što se i desilo kroz ove akcije, jer bolje mi u prihvatnim centrima nego hostelima, hotelima i mestima gde su krijumčari, ali da se isto tako i malo kad se o tome izveštava stavi neka vrsta, da kažemo, adekvatnije terminologije, jer i kad kažete ilegalno, to neće možda za nas koji se bavimo ovom temom da izazove neku vrstu negativne reakcije, ali kad kažete ilegalno i prosečan srpski građanin čuje neki ilegalni migranti nešto ilegalno rade, a u situaciji kada imamo je tako pomalo porast tog narativa u kome se oni predstavljaju negativno svetlu, pa se mi stalno trudimo da to prikažemo na drugačiji način, možda je bolje reći da su tako stranci, migranti iz tih i tih zemalja, da su premešteni u prihvatne centre i na taj način srpska policija kontrolisala migratorni tok na svoj teritoriji. A čekajte, je li to isto kao oni koji uđu u Srbiju, pa se prijave, pa ima evidencija o njima, ili ovi koji su pronađeni na više lokacija? Evo, zbog čega su oni svrstani u taj ilegalni... Iregularni status u smislu da oni nisu zaista registrovani od strane MUP-a po zakonu o strancima ili po zakonu o azilu. Šta je trebalo oni da urade kad su ušli na teritoriju Srbije? Pa u suštini imaju i prava i obaveze. Većina njih je trebala da se privi da reguliše svoj boravak. Međutim, kako je Srbija tranzitna zemlja, većina njih pokušava svojim nekim neformalnim kanalima da ostane u neformalnom sistemu kako bi ispunio tu težnju da ode ka zemljama zapadne Evrope. Ono što je suština jeste da opet kada govorimo o ljudima koji ovde ulaze, jeste država Srbija, treba da ih registruje. Verujte me, ne postoji ni jedna zemlja u ovom svetu koja može svakom strancu, migrantu, ima ih oko 260-270 miliona u svetu po podacima Međunarodne organizacije za migracije. Potrebno je što više ih registrovati kako bi oni jednostavno bili u statusu gde ne bi bili izloženi arbitrarnom postupanju. To nije uvek moguće, ovim akcijama to može donekle da se pomogne, ali isto tako i ove akcije po meni treba na nešto blaži način da budu predstavljene u javnosti, upravo kako građani ne bi stekli utisak da se sada bore protiv neke opasnosti naše organi, već da samo regulišu migracioni tok. To je toliko jednostavno. A gde su oni sve pronađeni? Na više lokacija? Da probam da se nadovežem. Reč iregularna je adekvatan termin. Zbog čega?
ja vam pomenuh 86.000 ljudi o kojima znamo sve što su oni želeli da znamo. Samo u prošloj godini. To je njihovo ime, prezime, godina rođenja, zemlja porekla, bolesti od kojih boluju, obrazovanje, posebne zdravstvene potrebe itd. I Srbija je, ja mislim, jedina zemlja od 14 zemalja na Balkanskoj ruti koja to radi. Među ovim ljudima koji su pronađeni u Huselu, ja tvrdim da je bar polovina sigurno evidentirana u nekim našim centrima, jer je bio, pomerio se i ide. Vreme boravka njihovo, prosečno, je 23 dana. To je prošlo, da, prošle godine je bio, a računajte da postoji nekih 250-60 koji su duže od 6 mjeseci i koji sve ozbiljnije jedan deo njih zbog različitih situacija ili je zaglavljen pa ne može da nastavi ili možda razmišlja o tome da ostane ovdje pa da odavde nastavi put. Kada govorimo o 23 dana, 23 dana podrazumaje nemoj da budeš u hostelu. Dođi u centar, adekvatno ćeš biti zbrinut. Srbija te niti je zvala, niti će da te zadržava. Nastavit ćeš ti put na način koji će tebe da štiti od moguće krijumčara, od zloupotreba, od ovog, od onog. Tako da su ove aktivnosti praktično nisu lišavanje slobode, nego je praktično usmjeravanje prođi, već je dovoljno što si regularno u zemlji. Ali prođi kroz nekakav regularan tok tu, jer će to biti označeno. Znate, mi smo imali, pa ja mislim, njih 400-500 je potrčalo da se vakciniš. Mi imamo praktično malte ne 100% vakcinaciju za ove koji su duže od 6 mjeseci. Masa njih je rekla dajte nam Pfizer. Ja ga pitam, pa dobro, gdje ćeš da se revakcinišaš? U Stokholmu. Ali mu je potrebno, hoće sebe da zaštiti na tom putu. Ima tu vrlo odgovornog sveta koji se odgovorno ponaša. Znate, kad pričamo o 137-8, neki i 200, evo u ova dva dana, koliki je Beograd? Nekad ih je bilo po 6.000. Najveći deo njih je prihvatio mehanizam, uđi u centar, budi u centru, prođi zdravstvenu ovu, onu, svaku drugu trijažu, nastavi. A šta se dešava sa pružaocima usluga u ovom slučaju? Šta sa ovim ljudima kod kojih su pronađeni migranti? U smislu vlasnika hostela, Airbnb-eva, da. Pa oni rade nešto što... Sad, to je teško pitanje, ajde da kažemo da većina njih se kvalifikuje, njihovo ponašanje se kvalifikuje pod krivično delo iz krivičnog zakonika 350, krijumčarenje, omogućavanje dozvoljenog boravka i prelaska preko Republike Srbije. I u suštini svaka obaveza svakog pružaoca usluge smeštaja jeste da tu osobu prijavi. Tako kada dođe stranac, vi morate da ga unesete u knjigu gostiju, da to pošaljete u Savsku, da je uprava za strance itd. itd. U nekim slučajima možda čak ti ljudi imaju potvrdu koja važi 72 sata, pa ih dotle puštaju, pronašli su prostor unutar zakona o azilu. Međutim, svaki boravak preko, te ljude izlaže riziku da budu krivično odgovorni ili da budu predmet inspekcijskog nadzora i da dobiju prekršene kazne. Tako da ne treba omogućavati, jer tako van onoga što su naši propisi predvideli, boravak tim ljudima u hotelima i hostelima, pogotovo što uglavnom u tim krajevima gde se to dešava, tu se ne dešava samo to da neki vlasnik hostela ima interes da zaradi nešto novca. Tu funkcionišu i krijumčarske grupe, znači tu se svašta nešto dešava u tom centru Beogradu partijskih čvorišta i treba da postoji neko ko će to kontrolisati iz prostora razloga što iako ti ljudi nastavljaju svoj put dalje, to mora da se radi, ja se slažem sa komisarom Cucićem na određenju, na što je više moguće meri regulisan način i u ovim brojkama koje imamo sada, ja mislim da to može da se izvede, ali opet kažem, nikada se neće moći u budućnosti izbeći situaciju koja će se opet naći 200, 300, 500 ili 1000 ljudi negde, jer jednostavno težnja tih ljudi da odu, kontakti sa krijumčarima i razne druge okolnosti i guraju u delove neformalnog sistema sa jednom jedinom idejom, a to je da odu dalje. A šta ako neko neće da bude u centru? Ako neko neće da bude u centru, postoje i druge mogućnosti koje predviđa zakon o strancima, koje se ne primenjuju, ja moram da priznam, odnosno ne dešava se često da kada neko ne postupi po nalogu nadležnih organa Srbije, da bude odveden recimo u prihvatilište za strance, da bude tretiran kao iregularni migrant i proteran dalje. Tako da, kako da vam kažem, ja sam i pre to pričao, treba da se navikavamo da ima centar, ima toliko i toliko mesta, ali nikada nigde, ni u jednoj zemlji, pa tako ni u Srbiji, nisu svi u centrima, znači ulaze i izlaze, što kaže komesar Cucić, bilo je i ljudi koji su i prošli evidentirani u, recimo, prihvatnom centru u Preševu, pa su danas u Subotici, jer možda će sutra da uhvate kombi, voz ili kamion i da odu dalje. Tako da, ne može se nigde u potpunosti
zaustaviti migracijni tok. Migracije su postojale kad je sveta i veka. Uvek će biti ljudi u regularnom statusu. Država manje ili više može da pokuša da ih kontroliše, ali zbog geografskog položaja Srbije, zbog situacije na Bliskom istoku, uvek ćemo imati ljude koji će većinski ići kroz sistem, ali nekada je određeni broj ljudi koji neće i nije to ništa strašno dokle god se ne dešavaju neke ozbiljnije stvari, a ja sam ubeđen u to da se zaista ne dešavaju ozbiljnije stvari, da su vrlo često čak i neki pojedinačni incidenti previše naduvani u medijima. Moje iskustvo nakon 10 godina rada u ovoj oblasti jeste da nikada nisam izložen ni jednom riziku, ni jednoj opasnosti i da je ovako nešto zbog naše geografije, zbog činjenice da ih je dosta, da ih je puno, uvek će biti ljudi u neformalnom sistemu i ne treba da strahujemo toga. Svi ste vi otišli nekad u Grčku, Atinu, u Barcelonu ili negde, pa ste u samom centru grada videli veliki broj ljudi koji su migranti, je tako, pa koji prodaju narukvice, šešire i sve. Da li mislite da je grčka policija svakome od njih regulisala status? Znači, teško je ljudsku patnju ljudi u pokretu koji dolaze iz siromašnih delova sveta u potpunosti ubaciti sistem. Oni će biti tu i ne treba strahovati, treba samo težiti ka tome da i što više uđu u sistem, a da oni koji ne uđu ne budu interpretirani kao neka opasnost, već kao ljudi koji imaju vrlo jake razloge zašto su ovde. Verujte mi, ni oni ne vole da budu u situaciji bez krova nad glavom, bez medicinske zaštite, bez hrane, ali jednostavno njihova težnja kod u nekom boljem životu ih dovodi u tu situaciju i to je neko mnogo veće pitanje koje prevazilazi našu zemlju. Ali opet, trebamo biti ljudi, trebamo biti humani prema svima, dokle god taj neko nama nešto pogrešno uradi, a to se, ja verujem, ne dešava. Šta je korona napravila po ovom pitanju? Da li je priliv veći, manji? Kako su oni ulazili u zemlju za vreme pandemije kad su granice bile zatvorene? Drago mi je što ste postavili to pitanje. Opet da se vratim. Srbija ima kapacitet od 6.000 ležaja. U momentu pandemije mi smo samo u jednom danu primili još 1.800 ljudi. I imali smo 9.120 ljudi koji su bili zatvoreni. Mi smo znali za sve izazove i zatvorili smo se dve nedelje pre nego što se zemlja zatvorila. Mi smo se praktično krajem februara zatvorili i do maja 14 zemalja je na ruti. Postoji svakoj mnogo tih vidova kolektivnog stanovanja. Bolnice, domovi za stare, za nezbrinutu decu, kasarne, zatvori i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Jedino u Srbiji se niko nije razboleo. Dakle, naš rezultat je bio prošlog zatvaranja nula. Oni nisu izlazili iz centara, nisu bežali, probali su da beže u centar, jer im je to bila jedina vrsta sigurnosti. Dešavalo se dole ova granica makedonska, da se prebroji uveče 670, do jutra ih je 800, koji su preskakali sve to da uđu u centar, jer im je to bila vrsta sigurnosti. Oni su vrlo kooperativno sa nama radili, mi smo imali preko 500 među njima, tih u prslucima koji su sve ostalo radili. Ukupno je, evo, rekoh, prošlo je 85-6 hiljada, 40-oro je njih dobilo koronu, sad kad to sve saberemo. Vakcinisana je cela populacija koja je iznad 6 meseci tu. To 40-oro uglavnom su bili klinci koji su išli u nekakvu školu pa to dovukli. I imali smo par ozbiljnih slučaja gde su ljudi išli, žene konkretno, išla na dijalizu, pa je na dijalizi već, kao što je to i normalno, zakačila. 40 na 86 hiljada, to pravi negde 0,049 ili 59 promila. Da, dobro. U oboljevanju. I mi taj trend imamo i dalje. Jednostavno, to je nešto što se ne dovodi u pitanje i o čemu nema pregovora. Komesarijat je COVID free institution. Svih naših 350 ljudi na terenu je vakcinisano, revakcinisano i obavilo test na antitela. To isto očekujemo i od ljudi koji su unutra, koji duže borave. I mislim da smo se sa tim, eto, da kažemo, na adekvatan način, relativno odgovorno, na drugima je docena, ali mislim da brojevi dovoljno govore o tome. Ako uzmete u vidu da je u Grčkoj bila pomor na ostrvima, da je u Grčkoj, u srednjoj Grčkoj bio pomor, da niko nije, da u Jordanu je to napravilo, Bože me sačuvaj, da podaci za zapadnu Evropu nisu ni dostupni. Znate, postoje neke stvari koje ili se niko njima ne bavi, ili ako se bavi vidi da je to baš i nije baš najbolje da ide u javnost, pa onda kažemo ne bavimo se. Mi smo od početka bili najtransparentniji mogući i rekli ljudi mi imamo ovo, ovo nam je situacija, ovako ćemo da radimo i to nastavljamo i dalje.
Da. Veliki problem, i vi ste pomenuli, jesu maloletna lica, adolescenti, krijumčari koji operiraju ovde na teritoriji Srbije. Oni na ilegalnim putevima, nepristupačnim terenima, krijumčare te ljude, prebacuju ih u nehumanim uslovima. Postoji podatak koliko je uhvaćeno krijumčara? Pa, ja mislim da je skoro MUP izlazio sa tim podacima, ali ja verujem da se svake godine više desetina, ako ne čak i više stotina krivičnih prijava podnese, da ima i postupaka pred tužilaštvom za organizovani kriminal. A ko su krijumčari? Jesu to državljani iz Srbije? Ne, svi. Znači, od Irana gde krene, tako, ili Afganistana u selu gde se napravi prvi dogovor, pa do Beča ili Berlina, to je jedna mreža koja dobro funkcioniše i to je neka stvar koju, ne kažem ja, jer sam ja to čuo i rekao, to je rekao Europol, to su rekli državni organi Republike Srbije, tako da krijumčarenje je, nažalost, veliki problem i oni jesu organizovane kriminalne grupe koje su multinacionalne. Znači, među njima su čak verovatno ljudi koji su možda i tražili azil, koji su u kampovima, koji su u neformalnim delovima, koji su iz Irana, Pakistana, Sirije, ali Srbije, Bugarske i Makedonije. I to su dobro organizovane grupe koje, ja uvek to volim da podvučem, cvetaju u svom poslu iz jednog razloga koji, ja mislim da je najproblematičniji danas kada govorimo o migracijama, generalno pogotovo kada govorimo o tretmanu ljudi koji su izbjeglice na granicama, to je da od marta 2016. godine i kad smo dobili taj sporazum iz Evropske unije i Turske, kada je ideja bila da se uspori priliv ljudi ka zemljama članicama Evropske unije, mi od te godine imamo zaista strahovite situacije na našim granicama, što ja verujem da kolege iz komisarijata koji su pogotovo u onim severnom pojasu ka Hrvatskoj, Mađarskoj, Rumuniji svakodnevno svedoče. A to je da granične policije zemalja koje čine spojene granice Evropske unije na vrlo brutalan način te ljude kada prelaze iregularno, umjesto da ih ubacuju u legalne tokove, pa ako hoće da ih vrate, vrate po zakonu, ih tuku, ih guraju nazad, uzimaju telefone, iznuđuju novac i u takvim okolnostima kada organi zakona koji po zakonu treba da čuvaju granicu, taj zakon ne primenjuju. Oni tim bezakonjem guraju sve ove ljude koji su i kod nas, koji su i u Makedoniji, koji su u Bugarskoj, u ruke krijumčara, jer to je jedini način da prođete. Vi ne možete da prođete danas u Hrvatskoj, a tražite azil, ako pređete granicu kod Šida, Batrovaca, negdje, priđete sa hrvatskom graničnom policajcu i kažete ja hoću azil. Samo za uzad možda dobijete batine. Tako da u toj situaciji, kada imate takvu jednu vrstu nezakonja i bezakonja na granicama koje nas okružuju, ti ljudi nemaju ništa drugo nego krijumčara da posmatraju čak i kao svoje heroje, koliko god na taj način... To im je nada spasa. To im je nada spasa. Pa kopaju tunele, pa preskaču ogradu. Znate koliko ljudi ima po severnim centrima sa polomljenim nogama jer su skakali s ograde pa su slomili članke. To je katastrofa. Pa ih Mađari uhvate, odvedu u bolnicu i onda ih istovare sa druge strane sa gipsanom nozi bez da su javili srpskom graničnom policajcu da je tamo neko. Pa taj puzi do autoputa da ga neko ne vidi. Znači, to su strahovite stvari koje se svakodnevno dešavaju i koje se predstavljaju javnosti. Kada čujete Orbana, kaže, pa na taj način mi se borimo protiv iregularne migracije. Vi na taj način podstičete organizovane grupe da porastu cene krijumčarenja, da putevi postanu rizičniji i da ljudi koji su izbjeglice, žene, deca... I kolike su te cene krijumčarenja? Koliko ti ljudi dobijaju po migrantu? Kolika je tu zarada? Ja ne znam brojke. Skoro je bio neki članak gde je čak pobrojan onako cenovnik, jedan u zavisnosti od regiona. Ja šta sam čuo, to je da više hiljada evra košta nešto što se zove safe passage. Što znači da 6, 7 ili 8 hiljada evra i za nekoliko sati si u Beču. A ove druge sitnije, tako da nisam siguran... A kolike su kazne? Za krijumčarenje su zaprećene kazne do 8 godina zatvora, ako je organizovana kriminalna grupa i više. Ali opet hoću da kažem, retribucija sama po sebi je važna. Ako nešto učini loše, treba da bude i kažnjen. Ali mnogo je bolje prevenirati stvari i menjati prakse koje dovode do ove situacije. Ako je profit dovoljno veliki, to će uvijek biti motiv nekome da se umeša u krijumčarske vode. I to je ono što je problem. Što dokle god budemo imali bezakonje na granicama, imat ćemo krijumčare koji će to zloupotrebljavati. Novac koji će zarađivati je veliki i bit će isplativo ili dovoljno vredno rizika za nekoga da uđe u tako nešto, pa makar bila zaprećena kazna zatvora i od 15 ili 20 godina. Tako da to je ono što ja vidim kao ozbiljan problem. Koliko maloletnih imamo, da li oni zahtevaju poseban ili da li se treba prema njima posebno odnositi, koliko mi uopšte imamo empatije ovde za te ljude? Pa što se maloletnika tiče, nikad nije bilo godina sa tako malo. Recimo imamo 41 dvoje u Bogovađi, to je potpuno poseban centar za njih, i 9 u Sjenici. Bilo je godina kad smo ih imali po 1500.
Pričamo o maloletnicima bez pratnje, mada i procenat porodičnog učešća porodice u broju nevjerovatno opao. On je sada sa nekih 25-6% doveden, daj Bože da ima, nema 10%, nema 10% porodica među svim tim brojem. Zašto? Evropa ih traži. Milion i po ljudi je prošlo ovdje. Znate, Srbija je ono usko grlo na peščanom satu. Pa gore se uspe i Turska, i Grčka, i albanski deo. I onda prođe kroz nas i ima distribuciju svuda. Tako da mi, hteli ne hteli, moramo na drugačiji način to. Posebno te vulnerabilne grupe. Pogotovo sad kad ih je. To je beznačajno. Ta deca moraju da idu u školu. Ta deca moraju da budu na adekvatnom, imaju adekvatno staranje kod centara za socijalni rad, lokalnih, imaju naše timove, imaju sve to. I ta deca su najmanji problem. Oni su pre toga lagali. Znate, čovek koji bradu ima kao ja, pa izjavlja da ima 16 godina, a ti nemaš pravo da primeniš forenziku, nemaš pravo. E sad smo mi to, to je sad, realno su ta deca deca. Ta deca mnogo duže borave i dobro je da tako urade. Dokle god neko od njihovih rođaka tamo gdje je stigao... Znate, neke dijaspore nisu postojale. Afganistan nigde nije imao dijasporu. Ovo kad pričamo o krijumčarima. Vi skoro i da nemate domaće krijumčara. Imate grupe... Prevoznike. Prevoznika, gore, dole. Da sad ne govorimo, verovatno nije ni tema emisije. Skoro sve se dogovara van Srbije. Srbija je izabrala dobar način, ne borimo se žicama, vučjacima, dobermanima, strujom, da im prebijamo i noge i ruke. Mislim da je hleb je najbolji način da se borite. Način na koji ih sačekamo, vidite, mi nemamo ni krimogene situacije, ni sve to. Ali da li će ići? Od ovih milioni pošto su prošli, niko nije vraćen u Afganistan. Evropa je gladna, pogotovo sad posle COVID-a, gladna radne snage. Ta glad za radnom trenagom potraće najmanje sljedeće 3 godine. Samo Severna Italija treba 200.000 njih samo za poljoprivredu. O Nemačkoj ne želim ni da pričam. Znate, neke zemlje su sada, zamislite kad je Švajcarska tranzicijona zemlja, ja razumem da tranzitira kroz ovo, ali oni i kroz Švajcarsku prođe, jer je ona te svoje potrebe zaokružila godinama pre toga. I ide tamo gde postoji velika, ozbiljna glad za radnom snagom. Znači, to su i dalje Švedska, Nemačka? To je Nemačka, uglavnom i zemlje koje su tu. To nisu zemlje Višegradske grupe, jer onu svoju potrebu reša tako što uveze Belorusa, što uveze Ukrajinca, što pa onda može da priča kako za Boga hoće da bude beo i da bude katolik. U redu je, dokle god ima druge resurse odakle će dođe. Nemac nema mogućnosti da bira. Nemac, uslovno rečeno, da me niko pogrešno ne shvati. Tako da, kad me pitate ne samo o klincima koji su vulnerabilni, Srbija radi svoj posao. Naš posao je da ih što je moguće više usporimo. Naš posao je da je što je moguće više obezbedimo. Da u Srbiji ni za njih, ni za državljane ne dođe ni do kakve bilo koje vrste. Ne pričam sad o budalama koje su... rade, nego pre svega zdravstvene, socijalne, nekakve druge vrste problema. Da li uspevamo? Ako vam kažem da njih svake godine pogine preko 20. Pogine. Onda vam je jasno koja je vrsta želje. Kad on ne gleda mrčenik, da li će da se popne na vagon, da li će da uđe u cisternu. Oni klinci u Paragvaju koji su nam pomagali, to sedmoro dece je pomagalo po centrima. Ušao je u rijeku, ih je neko stavio u kontejner sa veštačkim džubrivom. On je umirao kao pas i došao je tamo kad su ga iskrcali, on je već bio kostur. Dakle, ali svi oni to znaju, sve, evo, šta ih se sad podavilo po raznim Makedonijama, po Bugarskama, šta ih se prevrće, koliko ih padne pod voz, koliko... Sve to želja. On je... Želja za životom vam oduzme život. Tako, upravo. Za kraj ne možemo da ne pomenemo, sad vi ćete mi reći da li ste bili sporadični ili kakvi incidenti, zbog kojih je došlo do toga da među delom stanovništva postoji netrpeljivost među migrantima. Zbog čega je uopšte? Je li samo ovo što sam ja rekao ili postoji još neki razlozi? Kako to da objasnim? Kada ovde kroz našu teritoriju prođe 1,5 milion ljudi, ili 100.000 ljudi godišnje, kako komesar kaže.
nije svako ko je tuda prošao neko ko je fakultetski obrazovan. Znači, različiti su ljudi različitog profila. Među njima isto ima ljudi koji su skloni vršenju protivpravnih dela. I to je stvar koja je potpuno nesporna. Ja ono što mogu da kažem ljudima koji, kada recimo jedan Afganistanac, Alžirac ili Pakistanac, ukrade neko mobilni telefon u autobusu ili na policijskoj stanici, 35.000 puta godišnje se to desi, a od toga to 5 ili 10 puta uradi Pakistanac ili Afganistanac. Da li vidovi organizovanja kao što su recimo narodne patrole, zašto se oni nisu oformili 2012. godine kad je ovuda prošlo 5.000 ljudi, a kada je stopa imovinskih delikata bila za 10.000 imovinskih delikata više nego što je to recimo ove godine kada pričamo. Znači, motivi tih ljudi nisu zaštita domaćeg stanovništva, motivi tih ljudi nisu borba za očuvanje srpstva i ne znam nija čega. Motivi tih ljudi leže u nečemu što se zove ksenofobija, što se zove diskriminacija, što se zove govor mržnje i što se zove neosnovno etiketiranje čitave jedne populacije, čak ne ni pocena na nas, nego migranti. A migrant može da bude i neko ko je iz Afrike, neko ko je iz Alžira, neko ko je došao i iz Francuske. Znači, etiketiranje jedne kategorije ljudi koja je socijalno ugrožena, da su oni skloni vršenju krivičnih dela. Kao neko ko takođe predaje i ko je asistent na katedri za krivično pravo na Pravnom fakultetu Union, uzroci kriminaliteta nemaju veze i nigde ne piše ni u jednoj knjizi kriminologije, penologije, krivičnog prava. Sa verom, sa nacionalnošću, sa seksualnim opredeljenjem, sa bilo čime, uzroci kriminaliteta uglavnom leže u činjenici da je neko negativnom, to jest u lošem socioekonomskom položaju, i to je statistika koja odgovara recimo i srpskim izvršiocima krivičnih dela. Tako da nije nemoguće da među tim ljudima postoje ljudi koji će raditi nešto protivzakonito, ali isto tako to je i dalje kap u moru odnosno na stopu kriminaliteta koja postoji u Srbiji. Još jednom, to ništa ne govori o tim ljudima, to mnogo više govori o nekim organizacijama i nekim grupama koje svojim delovanjem ne zaslužuju ništa drugo nego da se u odnosu na njih realizuje jedan postupak pred Ustavnim sudom. Na kraju krajeva i u blokovima, u svakom kraju imate te dežurne, jel li te, znate, glavne loše momke, pa tako da... Pa ja sam, moja karijera počela u zatvorima. Moj najveći broj mojih klijenata u zatvorima su bili ljudi koji su optuženi za imovinske delikte ili za delikte koji se vezuju za stavljanje u promet opojnih droga. I to su sve ljudi koji, kada pogledate njihov profil, je manje više tako socijalno ugroženi profili, to je profili sa teškom prošlošću. I onda kada pogledate, ako je neko nekom ukrao telefon ili ukrao da bi jeo nešto kod zelenog venca u nekom drugom delu, ili je provalio u kuću tokom zime da se ne bi smrzao. Znači, ne da bi uzeo svećnjak i vrednosti iz kuće, nego se ne bi smrzao. To se čak i tretira kao osnov za isključenje protivpravnosti u krivičnom pravu. To je da ako vi hoćete da se spasite, da ne stradate i ne smrzate za zimi, imate pravo da provalite u kuću, jer vaš život je vredniji od obijanih vrata u kojima ste prenoćili bez da ste nešto iznali. Tako da, zato je bitno da pričamo ovo u medijima, zato je bitno da novinari izveštavaju na detaljan način. Hvala vam na prilici da ovom pričamo onako detaljan način. I na taj način će prosečan srpski građanin da dobije adekvatnu informaciju i neće sa ovolikim očima da čita jednostavne naslove ili jednostavne postove na Facebooku ili Twitteru nekih ljudi koji za mene nisu ništa drugo nego obični primitivci. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra.